je. Stavimo ovo se mrvice sa hljebom. To se vidi nešto. I ukusno, samo sa hljebom. Ti šuvno ovo. Isto. Ne, samo to se nema. Ovo sad. Malo piletine. Malo piletine, paprike. Luka. Ulja. Ćemo to sve prema pizneš. Ćemo to prema pizneš. Da hljeb upije ulje. Tu. To je to. Pogledajte. Odmah ovako.